Nastup ove kandidatkinje će komentarisati gospodin Nedžad Imamović. Izvolite. Hvala, Mina. Ova pjesma je veoma bogata svojom melodijom, svojim tekstom, porukom. A Farizada svojom interpretacijom je to još uljepšala. Hvala joj, za mene je ovo bilo veoma, veoma dobro. Evo, čuli smo pohvale, ušla si mi nešto tužna, ko da nisi zadovoljna. Bojala sam se samo da neću past zbog haljine, preduga je. Pa eto, nisi pala, ušla si i nešto si slegla ramenima. Pa ne znam, ni ja. Si čula pohvale? Nisam ništa čula, izlazila sam dok je komentarisao gospodin Imamović. Imaš tremu? Pa malo imam danas, ne znam otkuda, ali eto. U kvalifikacijama suprug ti je pomogao, je li tako, oko izbora pjesme? Jeste, i sama sam, ali on mi je pomogao da sve to uvježbam. A sada? Put, isto. Super, pozdravljamo ga onda. Pozdravljamo i njega i sve ostale koji me podržavaju. Hvala ti puno.